Expo centar u Beogradu. O značaju te investicije razgovarat ćemo sada sa Živoradom Asićem. On je potpredsednik Delta Holdinga i on je generalni direktor Crown Plaza. Želimo dobro jutro. Dobro jutro i dobrodošli. I čestitke, ovo je za čestitanje sad. Hvala puno, jeste. Mi smo presrećni. Što ste se odlučili uopšte na ovaj korak? Pa mi duboko verujemo u Delti da ono što treba bude naš core biznis su agrar i real estate. I sa Crown Plazom Beograd i Intercontinental Ljubljanom koju otvaramo u maju sledeće godine, Hotel Park, Hotel Nacional, Holiday Inn sada kao peti hotel koji će poslovati pod okriljem Delta Holdinga je za nas prava investicija iz prostog jednog razloga što u Beogradu fali kongresni turizam i mi vidimo veliki, veliki potencijal za tim. A pošto Holiday Inn ima i Expo centar, to je ona velika sala od 2200 kvadrata, koja po nama nije bila dovoljno uposlena i gde mi vidimo da možemo da napravimo još mnogo više kongresa, da dovedemo mnogo više stranaca, da napravimo mnogo više lepših događaja, to je za nas bio pravi trenutak da kupimo sada i Holiday Inn. Ali zar nema ovdje dovoljno hotela? Kažete da treba još razviti upravo taj kongresni turizam. Zar nema dovoljno hotela i za smešte ljudi i za taj takav turizam? Mislim da ste postavili odlično pitanje. Ima dovoljno hotela, zato smo i kupili postojeći hotel u ovom trenutku, ali kad kažemo ima dovoljno hotela, nema onih razvijenih sa 4-5 zvezdica. Nema hotela koji odgovaraju strancima i sada kad pogledamo Etihad Air Srbiju, koja je fantastična stvar koja je država uradila, otvorila mnogobrajne direktne letove, sada kada mnogo stranaca dolazi od nedelje do četvrtka, nama su potrebni ti kongresni centri, nama su potrebni smeštaji da možemo da sve te strance stavimo i da praktično Beograd počne da živi mnogo više i mnogo bolje nego gradovi kao što su Budimpešta, Prag, Beč i tako dalje. A to je negde i želja i plan i cilj Beograda kao jednog od turističkih centara ove regije. Kad pričamo o Holiday Innu kao hotelu, dakle, to je relativno nov hotel za naše pojmove. Kako se on kotira? Koliko ima zvezdica? Kako je do sada radio? Da li ste vi rešili da kupite razrađeni, siguran biznis ili potpuno drugačije razmišljate? Dakle, nešto je sagrađeno, nije išlo kako treba, sada ćemo mi to da uzmemo pa da od toga napravimo da bude slično kao i Crown Plaza. Delta Holding ima partnerstvo s Intercontinental grupom. Pod okriljem Intercontinental grupe su Crown Plaza, Intercontinental, Indigo Hotel i Holiday Inn i Holiday Inn Express. Tako da je to nama bio jedan odličan, tako da kažem, uvod da nastavimo to naše dobro partnerstvo, jer Holiday Inn posluje pod okriljem Intercontinental grupe. To je hotel koji jako dobro radi u Interhotela. On ima 4 zvezdice, 150 soba, ima 7 sala i te sale treba iskoristiti. Međutim, mi duboko verujemo da taj Expo centar i potencijal koji ima Expo centar koji se nalazi do njega nije bio uposlen onako kako mi to želimo i kako mi to znamo. Ako gledamo u proseku, tamo se dešavala 2 do 3 eventa. Mi kao Delta duboko verujemo mesečno. Mi duboko verujemo da tamo treba da imamo bar 15 eventa mesečno i da to nije lako. Mislim, verujem da znate, ali znaju i svi oni koji su hteli nešto tamo da organizuju. To je poprilično skupo, s obzirom da dobijete, kako se kaže to, prazne zidove. I zato smo potpuno promenili tu politiku, napravićemo sinergiju u Crown Plaza i Holiday Inna. Sada više nećemo prodavati tu salu praznu i skupu, već ćemo je napraviti tako da svi oni koji žele da naprave događaj imaju različite mogućnosti i načine da sebi to priušte. Biće niže cene, znači? Biće niža cene i biće potpuno drugačiji paketi. Nudit ćemo sve. Nema razloga da se uzima dekoracija od jednog, hrana od drugog, piće od trećeg. Nudit ćemo paket gde mi tu salu oplemenimo, napravimo da ona izgleda kako treba i onda je prodamo. Tako mislim da će to biti jedna lepa stvar za Beograd. Mnogi gosti ovde koji dolaze kod nas u emisiju koji se bave turizmom, kroz prizmu privrede, kažu da se nekako hotel najteže isplati, da njega je najteže servisirati. Od broja ljudi, osoblja, samih usluga koje morate pružati gostima, na kraju toliko soba, toliko različitih ljudi, toliko različitih ćudi i potreba. Jer to je istina. U neku ruku oni jesu u pravu. Međutim, hotel je dugoročna investicija. Hotel treba posmatrati kroz dve prizme. Posmatrati kao parče real estate-a i posmatrati kako on finansijski beleži svoje rezultate. Mi kada pogledamo hotele, njihova isplatljivost je obično 7 do 9 godina. U Beogradu je to čak i duže, u Srbiji, da ne kažem, mnogo, mnogo duže. Mi smo napravili takav biznis. Šta to znači mnogo, mnogo duže? Pa i 12 do 15 godina, nažalost, mi nemamo infrastrukturu i puteve i onda ljudi
koji po Srbiji putuju, ne možemo da dovedemo strance tako lako kao što ih dovedemo u Beograd. I onda se zato i odlučujemo mi za hotele koji su u gradu, za hotele koji mogu da rade 12 meseci, ne sezonske hotele, koji mogu da posluju i isplate svoju investiciju u roku od 7 do 10 godina. Da li je Holiday Inn upravo hotel koji je to potvrdio ili hotel koji je to demantovao? Kakva je to bila investicija? Koliko je star Holiday Inn? Holiday Inn je star 10 godina punih. On je poslovao jako, jako dobro, posebno na početku od 2006. do 2010. sa otvaranjem drugih hotela kao što su Falkensteiner, Crown Plaza i svi ostali hoteli koji su se otvorili. On je počeo polako da njegov biznis opada, međutim on i dalje beleži dobre rezultate. Da, to je ipak deo koji je poslovna erija, to je dobra lokacija. Zašto se dešavaju takvi padovi u poslovanju nekog hotela? Od toga da je dve godine bio jedan od hit hotela, žargonski da kažemo, do toga da danas teško ga i pomenete. Ja mislim da ste vi dotakli jedan razlog, a to je, mislim da je pogrešna politika Expo centra bila jedan od razloga. Drugi razlog, mi volimo kažemo znanje, i nama je znanje bitno i imamo ga u hotelskoj industriji, tako mislimo da ćemo ga lako još unaprediti, a kada pogledate njegove finansijske rezultate, on je poslovao dobro, ali mi mislimo da može još bolje. Dobro, Delta još planira da otvori hotel Intercontinental u Ljubljani. Umeđu vremenu, šta je još ovde na prodaju? Ali imate neke nove planove, kao što je možda Centar Sava ili nešto treće, mi nam recite. Grad Beograd je podneo zahtev i 12. novembra podneće se praktično poziv gde ćemo mi konkurisati za Sava centar. Sava centar je naš najveći kongresni centar i nešto što Beogradu fali. Kako da ne? Znate da prokišnjava tamo. Kako da ne? Znamo i to, ali mislim da je to ono što je grad Beograd prepoznao, jer mi sada imamo avionske kompanije, imamo hotele, imamo najbolje noćne klubove, imamo najbolje restorane, ono što nam fali, mi ne možemo u Beograd da dovedemo 5000 ljudi. I sada nam treba jedan veliki kongresni centar i razgovarali smo otvoreno sa gradom, želimo da budemo partneri, da se napravi javno-privatno partnerstvo i da pokušamo da... Šta je vaš predlog? Naš predlog je, mi ne možemo pravimo predlog pravi grad Beograd, naravno, ali ono što bi mi bi voleli da napravimo javno-privatno partnerstvo, da budemo 50% vlasnici Sava centra i da ga potpuno renoviramo, da mi budemo ti koji ćemo investirati. A šta grad kaže, ne može, 45, vi možete dobiti najviše. Mi prihvatamo sve da Beogradu bude bolje. Mislim da je jako bitno da napravimo kongresni centar, jer novac od PDV-a koji će se sliti u budžet države će biti fantastičan. Znate, kad vi možete da dovedete 5000 ljudi na jedno mesto, a imate sve ostalo što imate, uključujući Etihad Air Srbiju, onda Beograd ima šansu. I mi želimo jako da konkurišemo, a nije nam bitno, samo i to da kažemo, da li će to biti neko drugi ili mi. Bitno je da taj Sava centar se renovira, a verujemo da Delta je ta koja stvarno to može da uradi. Znate kakvi smo mi u Srbiji? Dakle, s jedne strane, žao nam je što je Sava centar takav kakav je, žao nam je što propada, s druge strane kažemo da li taj Sava centar takav kakav je, ima dušu. I sada šta će ti neki novi koji to budu kupili da naprave od Sava centra? Svako od nas će imati svoje mišljenje. Da li je lepo ili nije lepo? Da li će služiti za svrhu kongresa, zašto je i napravljen davnih godina, ili će i dalje ostati i između ostalog koncertna i bioskopska sala. Šta je vaš plan i projekat? Dakle, i kako se uopšte ovo radi? Kada znate da postoji želja grada, onda vi kažete, evo, ovo je naša cela projektna dokumentacija, mi smo ovo uradili, iako ne znamo da li ćemo posao dobiti, ili tek ako se dogovorite ovim procentima o kojima je pričao Srđan, ćete i ući u pravljenje projekta? Ne, grad je striktno propisao pravila, tražio je finansijski plan, tražio je koliko prihoda firma može pravi, tražio je kako će se investirati. I sad želim da vam kažem, vi ste postali fantastično pitanje i rekli, a šta je sa onim što je bilo pre u Sava centru? Prvo, mi treba zadržimo kulturu, jer kultura fali našem Beogradu i Sava centar je poznat po tome, po onoj sali i onim velikim, lepim kulturnim manifestacijama. Drugo, mi želimo da on ostane isti kao što smo uradili i sa Interkontinentalom, samo da ga renoviramo, da ima novi mobilijer, da ima state of the art zvuk, da bude modern, kao što Srđan kaže, da ne prokišnjava, da klima radi, da to izgleda lepo i da možemo da dovedemo goste. Po kom principu će to funkcionisati? Mislim da u ovom trenutku nebitno, ali zamislite samo ovo i tu bih da završim. Kad dođe tih 5000 ljudi, onda živi i neki restoran, onda žive i taksisti, onda žive i hoteli. Znači, nije stvar samo Sava centra, stvar je koliko će grad dobiti na otvaranju jednog velikog kongresnog centra. A ovo Ljubljana kad je otvarate?
Ljubljanu otvaramo u maju, 52 miliona eura investicije, 165 soba, prvi Michelin restoran, prvi hotel sa 5 zvezdica internacionalni. Počeli smo ga gradimo za katolički Božić i za 14 meseci praktično smo sve završili i iskreno se nadamo da ćemo dobiti šansu da to uradimo i u Beogradu. Znači, ovo je rupi... investicija u Evropskoj uniji, je li tako? To je naša prva investicija u Evropskoj uniji. Evropska unija nam daje sigurnost, međutim, opet partnerstvo s Intercontinental Groupom nam daje nadu da će u onoj rupi između Hayata i Banki Inteze sada nići Intercontinental Beograd na koga će Beograđani biti ponosni. Kad već pomenuste Banka Intezu, onda ćemo mi vama da se zahvalimo, a da uvedemo u studiju ljude iz Banka Inteze za koji minut. Hvala i vidjet ćemo se kada se bude neki od ovih projekata realizovao o kojima smo pričali, a vezani se za budućnost. Šivorad Vasić, potpredsjednik Delta Holdinga i generalni direktor Crown Plus. Evo što javlja agencija Tanjug sada...